Nastavljamo naše novo jutro o aktuelnim temama, naravno o načinu političke komunikacije, ali i o ključnim temama koje se nameću ne samo u skupštinskoj raspravi, nego ovako u političkom životu. Ukupno gledajući, razgovaramo sa našim gostom, predsjednikom izvršnog odbora Srpske napredne stranke Darkom Glišićem, naravno i sa resornim ministrom. Hvala što ste došli za javno ulaganje. Hvala što ste došli u naše novo jutro, gospodine Glišiću. Hvala na pozivu. Bilo mi je zadovoljstvo da se odazovem vašem pozivu. Da, jedno vreme se nismo videli, ali evo, bitno je da smo uspeli da dobijemo vaš potvrdan odgovor, da progovorimo o nekim ključnim temama. Gledamo Skupštinu Srbije danima. Na tema je dnevnog reda osnovna bila rezolucija, odnosno da, deklaracija sa Svesrpskog sabora koja je usvojena u Skupštini Republike Srpske. Čini se da o pravima i o, možemo reći, identitetu i odbrani identiteta i postojanja srpskog naroda na istorijskim svojim teritorijama i van državne granice Srbije i u Srbiji, to nikoga maltene u Skupštini od opozicije ne zanima. Tema litijum i kao da su dobili neki izliv litijuma, što kaže, ja da citiram jedan kolegu novinara, izliv litijuma u mozak i samo o njemu pričaju. Tema jeste litijum, ali i način na koji se ophode prema rezoluciji pokazuje da tim ljudima ništa nije sveto i da sve je puka politizacija, negiranje i traženje razloga da u svakom tom negiranju, čak i u nekim stvarima koje zaista bi trebalo da budu, oko kojih bi trebali da se okupimo i da pokažemo jedinstvo, pokazuje da ti ljudi zaista u svemu žele samo svoj politički profit i ništa više, i mislim da je to ljudima manje više jasno. Ne postoji situacija, niti postoji primer ni u bliskoj, ni u nešto daljoj prošlosti na kome možete da kažete da su bili racionalni po bilo kom pitanju. Dakle, ali sve se to odvija u atmosferi pretnji po život, je li tako, mnogih i... Pa dobro, to govori o njima. Ja mislim da to nije čak ni slučajno, da je to poprilično orkestrirano, da je to ne samo stil politike, već njihov plan da kroz pretnje, kroz uvrede, kroz zastrašivanje pokušaju da ostvare svoj politički cilj. Ali suština je dakle da oni jednostavno negiraju sve ono što se predloži i što treba da bude na dobrobit građana ove države, a negiraju čak i ono što treba da pokaže jedinstvo nas kao naroda sa našom braćom iz Republike Srpske, i bilo koji dokument, bilo koji plan, bilo koji projekat uvek će da naiđe na njihovu osudu, jer je njihova politika samo kontra. Da, kontra od onoga što se radi, a vi ste videli da u prethodnom periodu sve ono što se radi je zaista dalo rezultate i podiglo i ekonomski, i infrastrukturni, na svaki drugi način Republiku Srbiju, i da dakle to njihovo negiranje, kada kažemo da jeste bilo pokušaj vraćanja Srbije u neka vremena kada se ovde jako loše živelo i kada smo zaista po svim parametrima bili na dnu gotovo svake lestvice, pokazuje da oni ne žele dobro Srbiji. Jer kada vi se odlučite da gradite negde most, oni kažu nećemo most, protest protiv toga. A kada se odlučite da gradite školu, protest protiv škole. Kada se odlučite da eksploatišete neka rudna bogatstva koje ovde imate, protest protiv toga, iako su, rekao bih, ovu zemlju i ovu državu izgradili rudari i površinski kopovi koje imamo. Od kralja Milutina pa i pre njega. I rudnici uglja koje imamo jesu nešto što je ovoj državi davalo priliku da može da se razvija i da napreduje. Neke sredine i neki gradovi, pa i mesto iz koga ja dolazim, su nastali, bukvalno žive od toga što na svojoj teritoriji imaju neki rudnik. I onda, kada vidite svu tu besmisao argumentacije koje oni ponude, jasno vam je da ne grešite onome što predlažete, i ja se nadam da će Narodna skupština da sve tačke dnevnog reda usvoji, a da onda o svemu drugom o čemu budu želeli da razgovaraju otvaramo javne debate i da se suočimo, jer mi se argumentacije i suočavanja argumenta ne plašimo. Pogotovo kada vidimo kako je... Se plašite vi ovih pretnji. Vidimo, mi tu stižu pretnje raznih vrsta. Ovde nisu više samo uvrede. Ranije smo imali olimpijsku disciplinu utrkivanja ko će više da uvredi, a sad imamo olimpijsku disciplinu ko će da da ideju za, kako bi oni rekli, kreativnije ubistvo nekoga. Pa nije to slučajno. Najviše se preti predsedniku Republike i porodici predsednika Republike. To je vrlo ciljano.
to je vrlo smišljeno. Da li su oni smislili ovde ili je neko smislio napolju pa im rekao da na taj način treba da se ponašaju. I vidite kroz program njihovih medija da je jedina konstanta od jutarnjeg programa do večernjeg programa da u svakoj od tih emisija uvredite, zapretite porodici predsednika Republike ili da nešto loše ili ogavno kažete o njemu. Ništa drugo. Dakle, od kako krenu ujutru, od kako započne emitovanje njihovog programa, vi imate do najkasnijih večernjih sati, rekao bih 24 sata dnevno, program u kome se preti njegovoj deci, njegovim roditeljima, bratu, njemu lično. Onda su tobože duhoviti, pa kroz formu kao humorističkih emisija ili pokušaja da budu duhoviti, takođe izriču pretnje koje naravno da su sve samo ne nešto što je duhovito, jer kada nekome psujete majku, kao što je to radio jedan od onih idiota na toj televiziji, to ne može da bude duhovito, to je nešto što je najodvratnije. To je nešto što bi valjda trebalo da osudi svaki pojedinac. Oni su njima najuvaženiji gosti, to ne osuđuju ni ne... Oni su najuvaženiji gosti, šta je bitno sad? Dakle, oni to ponavljaju iz dana u dan i pojačavaju. I ona narodna sarapa koja kaže jednom može da bude slučajno, ali dva puta je namera. A ovo se dešava 2222 puta dnevno. Da li je to huškanje ili je to samo ohrabrivanje ka ludilu, to je nešto drugo, ali ono što imamo priliku... To je organizovano huškanje, podsticanje ljudi i podstrekivanje da urade nešto i stvaranje atmosfere da vređati, napasti, linčovati porodicu predsednika Republike je valjda nešto sasvim normalno i oni na taj način jednostavno žele da iskreiraju jedan moment, kao što se neki moment desio u Slovačkoj ili se neki moment desio u Americi, da se neki takav moment desi i u Srbiji. Evo, Biden ja se izvinjavao nakon atentata na Trumpa. A pustite to. Dobro, nema veze, ali rekao da je... Zamislite da je uspeo atentat na Trumpa. Pa šta ima ono do tog izvinjenja? Naravno. Osto čovjek ni kriv ni dužan bez glave. Šta imamo tog izvinjenja? Zbog retorike koje je korišćene tako dalje, ovde izvinjenje neće doći verovatno ni od koga. Neće, vidite, ne da neće doći izvinjenje. Vi očekujte u narednim danima. Možda će da bude malo ili relativno malo, da kažemo, neko zatišije u vreme avgusta dok oni svi se izređaju po peti, šesti put na godišnji odmor, ali od septembra očekujte da će se ta retorika pojačati, da će ona biti bezobzirnija, bezobraznija, ogavnija, da će eksplicitnije pozivati na nasilje, da će pokušati da organizuju nasilje i kada ih pitate zbog čega to radite, naravno da će biti njihov odgovor da, ne znam, oni žele da spasu Srbiju, građane i tako dalje. Kako su spašavali građane ove države i kako su brinuli o njima, vidjeli smo kad su bili na vlasti. Sad kad nije bilo ni metra, ni kilometra autoputa, kad nije bilo ni bolnice, ni škole, kad nije bilo ni fabrike, kad nije bilo ni plata, kad nije bilo ni penzije, kad nije bilo ničega. Da, širenje lažnih vesti pred ovih pretnji je nešto što prati ovu kampanju i priču oko litijuma. Pa su tu, malte ne, kopa u Aranđelovcu, kopa u Šapcu, kopa se u Nišu. Po celoj Srbiji se kopa litijum. To vam govori koliko organizovano to radi. Dakle, koliko organizovano pokušavaju da uznemire javnost. To je širenje panike, to je krivično delo. To je širenje, vidite, to je širenje lažnih vesti. Naravno, i krivično delo. Dakle, tamo gde ga ima, ima ga, tamo gde ga nema, nema ga. Ali sad je taktika, dakle, oni uzmu kartu nekog okruga ili neke opštine, uslikaju to, onda to pomoću ovih aplikacija možete da zaokružite. Ma naravno, ne da kažu, vidite gde sve... Nekom bojom i kažu, i ispod napišu, evo ovde ima litijum. I onda smo čuli da, ne znam, ima u Kolubarskom okrugu, Valjevo i okolne opštine, na kraju nema i sama kompanija koja je vršila istraživanja kaže da nema. Evo, Kosjerić kažu sada. Nema ni u Kosjeriću, nema ni u Ljigu, nema ni u Mionici, nema ni u Ubu, nema ni u Osečini, nema ni u Lajkovcu, nema. U Ubu i Lajkovcu ima uglja, nema litijuma. Nažalost, bilo bi dobro da ga ima, prosperirali bi ti regioni. Pa su onda rekli, ima ga u Nišu, otkud sad u Nišu, naravno da je notorna laž. Očekujte da će vam reći da ga ima u Subotici, da ga ima u Zaječaru, da ga ima u Vranju, da ga ima u Somboru. Sve to čujemo. Da će svuda da lupetaju, ne bili... Čuli smo da ima zlata ispod Skupštine Srbije i da će to biti novi rudnik, da će se ona srušiti... Samo da završi. Ne bili uplašili ljude,
sa svojom pričom da će ne znam šta kome da se desi, da će oči da mu ispadnu, kosa da mu opadne, rogovi izrastu ili ne znam šta već. Pomru deca. Pomru deca, dakle, nestaće flora i fauna, smak sveta i tako dalje, vraćamo se u kameno doba, dakle, što su budalaštine, notorne budalaštine. I oni pokušavaju tim strahom, kod ljudi koji nisu dovoljno informisani, da izazovu revolt i reakciju ljudi, da ti ljudi izađu na ulicu, da oni kažu, e, pa ovi nas podržavaju. Evo, na naš poziv su izašli na ulice, evo, mi sada imamo podršku. E, sad, sad ćemo u ovaj drugi deo koji smo isplanirali da stvorimo atmosferu da je potpuno normalno da nekog likvidiramo, kao što je to rekla ona Tamara Skroza, mislim, ako se ne varam, da kada mi dođemo na vlast treba da pobijemo sve koji ne misle isto kao mi. To je propušteno, kažu. Ne samo politički. Oni misle da na bilo koji način vi njima iskažete suprotno mišljenje, treba da budete likvidirani. To je njihov stav. Demokratija. Ali da se vratimo još na ovu ono zanimljivu temu litijuma. Ja nigde nisam vidio u svetu, a kopa se koliko sam informisan, u Portugaliji, u Austriji, u Nemačkoj, Češkoj, u Finskoj, u Češkoj i tako dalje. Kad govorimo o Evropi, u svetu, verovatno i u mnogim drugim zemljama, nigde nisam vidio da je neki problem nastao, da je nekome nešto falilo. Da dodamo i dodatnu argumentaciju za licemere kojima su sad puna usta borbe protiv, ne znam, litijuma ili čega, a uredno drže ispred sebe ove tablete i laptopove koji rade, zamislite na koje baterije? Pa da, na litijumske. Onda uzmu telefon pa kuckaju, a zamislite, telefoni rade na koje baterije, Sarapa? Pa. Pa na litijumske. Ne nosimo pa evo sad ove kamere akumulatore sa sobom da bi radili. Pa ove kamere koje nas snimaju, nek mi kažu ovi momci koji rade, kada krenete negde na teren s njima, koje baterije koristite? Pa uglavnom litijumske. Jel' tako? Tako je, evo, ne grešim. Ljudi koji su od struke i koji rade godinama i koji se razumeju tu tehniku, koriste te litijumske baterije. Pa i na Novo 1 koriste, odnosno na N1 koriste i na Novo S koriste litijumske baterije. Ne smeta im. Kada sa tim litijumskim baterijama popale kamere, odu pa vređaju ljude na nekim događajima ili prave emisije u kojima će da psuju majku i da vređaju, da prete nečim životima. E sad moram da spitam, dakle, ovo je opasna manipulacija. Ali ovo je vrlo važno, da ljudi čuju i da ljudi znaju. Dakle, da stvarno neko misli da bi ova država uradila bilo šta, što bi na bilo koji način ugrozilo ne samo ekologiju, nego i živote ljudi u ovoj zemlji u kojoj mi živimo. Ovde, e, juče smo čuli dobru izjavu Rasima Ljajića koji reka upravo to, pa niko nije lud da dovede do veće štete nego koristi. Pa ja neću da ubijam svoju decu. Jer moja deca žive ovde. Moja deca žive tamo gde su rođeni. Ja živim tamo gde sam rođen. Naravno. Moji prijatelji, moja familija. Pa niko nije lud da ubija svoje. Dakle, ta argumentacija, te gluposti kojih smo se naslušali od ljudi koji za dve ili tri decenije nisu mogli fakultet da završe. Fakultet da završe. A sad su se odjednom prosvetlili i udarila im je naknadna pamet u glavu. Da oni znaju i razumeju se u litijum. Do juče su mislili da je litijum vrsta voća. A onda odjednom su se setili, e, to je sad nešto štetno, to će sad da bude smak sveta. A oni ga doveli pre 20. kusur godina. E sad moramo ovde. Ako su išta dobro uradili, dobro su uradili što su tada prepoznali da rudna bogatstva treba da se eksploatišu i da se od njih pravi profit. Ja dolazim iz rudarskog mesta. Da, da. Ali vidite ovaj... Rudnik uglja je izgradio ne samo Ub, nego i Lazarevac, jeste, i Lajkovac, Mladenovac, i Obrenovac. Čitav taj region. Ma bili bi tačka na mapi, a ne mesta u kojima ljudi žive da nije bilo rudnika uglja. Da nije bilo rudnika uglja. Nema litijuma tamo, lažu, dakle, izmišljaju da ga ima, apsolutna izmišljotina, kao što je izmišljotina da ga ima u Nišu, kao što je izmišljotina da ga ima, ne znam, u Kraljevu, kao što je izmišljotina da ga ima u Valjevu, kao što je izmišljotina da ga ima bilo gde sad, gde god nekom padne na pamet da to objavi. Po oprobanoj taktici slikam kartu nekog grada ili opštine i onda rukom zaokružim i kažem, e, baš tu ima litijum. I tu se plaši narod, izvodi na ulice, ali ono što je činjenica... Važno je da ljudi ne nasedaju na dezinformacije, na laži, na provokacije, da veruju zvaničnim izvorima. Proces otvaranja nekog rudnika, bilo koga, je duga priča. Ja sam kod mene 2014. kao predsednik opštine pokrenuo novi ugljenokop, ko Pradljevo se zove. Proces, posle više decenija laganja ovih drugih, naravno uz pomoć države.
A evo već 10 godina se pripremamo da ga otvorimo. To je dugačak proces. Dakle, to što danas razgovaramo o nekom rudniku, ne znači da je on sutra otvoren. To je proces od 5 do 10 godina da dođete do momenta kada će zvanično da krenu iskopi. Ovamo za ugalj će krenuti, evo ja se nadam, naredne godine, 25. a 26. je plan da se tamo kod mene krene sa kopanjem uglja. Da li i kada će se krenuti sa kopanjem litijuma? To je priča za narednih 5 do 10 godina u odnosu na sve ono što dobijemo kao informaciju od struke, da struka da jasne garancije, da se ispune svi standardi koji su, da ponovimo, i u Portugaliji, i u Austriji, i u Nemačkoj, i u Finskoj, i u Češkoj i tako dalje. I da nam onda oni daju te garancije koje ima Evropska unija, najrazvijenije zemlje sveta, ako to tako bude funkcionisalo, ja ne vidim razlog da za 5 do 10 godina se to tamo, ne, gde ga ima, a ima ga, dakle, u dolini Jadra, ne krene da eksploatiše i da od toga jednostavno čitava država ima korist. Jer, ponavljam, sve ove baterije u svim ovim spravama koje mi nosimo, plus automobilska industrija, zašto bi se to negde drugde proizvodilo, mi kupovali, plaćali, kada možemo da to proizvodimo u Srbiji, da mi od toga zarađujemo, da mi ovde prihodujemo novac, a da jednostavno ta sredina gde se to nalazi doživi svoj procvat i da se njihovo budući veće izadu. Ali svašta smo čuli ovih dana, pa smo čuli u tome svemu i uslove. Kažu, rok do 10. avgusta da se donesu sve odluke, da se zabrani rad Rio Tintu u Srbiji, da se zatvore svi ostali rudnici, to će biti vjerojatno kasnije, i da se zabrani i referendum eventualni koji bi bio sproveden po tom pitanju. Oni ukidaju ustavnu kategoriju referenduma, oni hoće da se donese odluka da je zabranjeno uopšte pričati o tome sa nivoa i struke i ekonomije. O Rio Tintu su trebali da misle 2000-ih kada su ga dovodili. Pre 20-ak i kusur godina. Čekajte, vi ste dobili rok, gospodine Glišiću, do 10. avgusta. Inače će, kažu, blokirati. Ma, puteve i tako. Pa to pričaju zadnjih ne znam koliko godina. Sve bi nešto da blokiraju, da maltretiraju narod, da prete građanima. A da, ovo je vrlo važno što ste rekli, a da ne bude referenduma, da ne bude većinske volje građana. Nego da manjina odlučuje. Nego kako mi kažemo. Dakle, nema veze što će možda većina ljudi nešto da prihvati, ili što će većina ljudi nešto da razume, ili što će većina ljudi za nešto da se opredeli, ima da bude kako ja kažem. I tu se sad vraćamo na ovu Tamaru Skrozu, na vrlo opasnu njenu izjavu, u kojoj ona kaže, dakle, svako ko drugačije misli, treba da bude likvidiran. Dakle, samo hipotetički da postavite situaciju. Ona kaže, evo, oni kažu da je to targetiranje, i da su to izvrnute reči, vidite sad. Ma da, pa ja nisam čitao, ja sam slušao. Dakle, nema šta ko da mi izvrće reči. Nisu njene reči prenete tekstualno. Pušten je video snimak, valjda imate taj video snimak. Ja sam ga juče negde isto video na jednom od televizija. Dakle, ja sam slušao njen govor šta je rekla. Njihov plan je, nema veze što većina nije na našoj strani, nema veze što nas većina ne podržava. Mi treba da otmemo vlast kroz ove laži i dezinformacije koje plasiramo, a onda ćemo da likvidiramo sve koje drugačije misle. Čekajte, doći ćemo na vlast bez volje građana. Bez volje građana. Pa zar vam to nije jasno? To pokušavaju zadnjih 10 godina. Neverovatno, da. To je zadnjih 10 godina plan. A evo, vidite ovako, kažu dan D, najavljen iz Jadra. Srbija mora da stane. Pazite, sad je to slogan, Srbija mora da stane. Nakon serije protesta u gradovima Srbije, najveće okupljanje se očekuje 10. avgusta u Beogradu. Vidite vi ovo. Pa dobro. Šta Srbija za mora da stane? Srbija je slobodna zemlja, svako može da protestuje, svako može da izrazi. Zašto bi ja mora da stojim? Ako neko hoće da stoji, nek stoji, ja hoću da se krećem, na primjer, hodam levo, desno. Naravno, treba da na prostoru koji ne ugrožava ljude koji žele slobodno da se kreću, da iskažu svoj stav ili revolt prema nečemu, naravno da je blokiranje ulica, autoputeva nedopustivo. Naravno da je maltretiranje ljudi koji drugačije misle nedopustivo. Hajka i pretnje. Naravno da su hajke i pretnje nedozvoljene, ali, znate kako, nekada treba i da pustite, da pokažete sa kim imate posla, da građani budu malo svesniji o tome šta znači ukoliko se za takve ljude opredele. Od pretnje do realizacije pretnje mali je korak. Pogledajte, Sarapa, bili su sada izbori u junu, pre toga u decembru. Sad traže nove izbore. Kako gledate na to? Sačekajte, mnoštvo lokalnih samouprava. Dobro. Suda su gubili.
Ali evo, uspjeli su jedno i da naprave većinu. To je opština medijana u Nišu. Imaju te dve liste, 14-27, iako je ubedljivo pobedila lista Srpske napredne stranke, koju je predvodio Aleksandar Vučić. Mi smo pobedili ubedljivo, ali nedostaje neki mandat do apsolutne većine. Da li smo mi pravili bilo kakav problem? Da li smo mi pravili bilo kakvu hajku protiv ljudi koji su se sabrali, iako su pre izbora govorili da ne mogu da gledaju očima jedne druge, pa jedan od tih je govorio da njemu ispod časti da pije kafu sa ovim što krade toalet papir, da je bi za njega najveća uvreda bila da on s njim ide istom ulicom čak. Ali kad su se sabrali, kad su napravili matematiku da mogu da imaju jedan preko onoga što je većina, oni su se sabrali, da li ste vi videli da smo mi bilo kako nasilje primenili? Mi smo pustili da se konstituišu. Pa konstituišite se ljudi. Nekada pobedite za jedan mandat više, nekada pobedite za 10 mandata više, nekada imate 20 mandata više, nekada to bude malo manje ubedljivo, suština demokratije se ispoštuje volja građana. Dakle, mi smo na svom primjeru pokazali i kad se gubi i kad se dobija, čak i u ovoj varijanti kad vi pobedite, a nemate dovoljno kapaciteta da možda ta neka lista dođe pa sa vama napravi većinu, prihvatite tu realnost i nikakav problem nismo napravili. Pa ćemo da vidimo kako će oni blagostanje da donesu tamo, kako će da procveta ta opština i šta će to sve spektakularno da urade. Sudeći po prvim koracima, ja nisam siguran da će oni sami sa sobom moći da izdrže do septembra meseca. Ali dobro, neka, niko im ne smeta, neka ljudi rade svoj posao. 12. augusta će se konstituisati Skupština grada Niša, gde će lista koja je pobedila, to je naša lista, lista koju je predvodio predsjednik Vučić, da formira većinu. Gradonačelnik će biti prvi sa naše liste i onda je na nama, naravno, obaveza i posao. Imamo dosta toga da tamo uradimo, ali to je valjda suština iskazivanja volje građana kroz izbore, da vi nakon toga možete tu volju građana da verifikujete kroz ono što ćete da u skupštinama formirate u dogovoru ili ne dogovoru sa nekim. Mi negde imamo dogovor, negde nemamo dogovor. Naravno, u ogromnom broju smo apsolutno sami. Tamo i gde smo sami osvojili, takođe pozivamo na dogovor da napravimo većinu i da probamo da napravimo što širi konsenzus oko toga da se u tim sredinama radi, da se tim ljudima pomaže. Tako da imate jedan dobar primer. Dobro. Kako se narodna volja prihvata. Kako se narodna volja prihvati, bez obzira što mi možemo da kažemo, pa da, mi smo tamo ubedljivo najviše osvojili. Mi imamo 10 ili 11% više nego drugoplasirani. Pa dobro, imamo 10 ili 11% više nego drugoplasirani, ali nemamo apsolutnu većinu. Svi su se dole, svi drugi su se sabrali u redu. Nikakav problem. Oni su se ujedinili oko jednog odluka. Nema pozivanja na linč, nema pozivanja na nasilje, nema pozivanja ni na kakve blokade. Volja građana je takva kakva jeste. Ja nisam siguran da su građani baš glasali za jednu, drugu ili treću tamo opozicionu listu, imajući u vidu da će oni da se udruže, obzirom što su jedni od drugima govorili. Ali dobro, i to je politika i to dođe na naplatu ili na sud građana na nekim izborima koji dođu pre ili kasnije, pa se izjasne. Dakle, suština je da vi prihvatite ono kako vam narod na izborima, ako tako mogu da kažem, presudi. Politički. E sad imamo i vest. To što oni ne prihvataju, to što su im građani na izborima rekli, znate što znači? Znači da će na sledećim izborima da prođu još gore. Jer neprihvatanje volje od strane građana uvek doživi svoju kaznu na prvim narednim izborima. Ko plaća i kontroliše udar na Srbiju i Srpsku, pišu gotovo svi mediji, spojeni sudovima, teče otrov mržnje iz regiona. Pa evo i Politika, jedan ozbiljan list, kaže: zašto deo srpske opozicije i javnosti pristaje da učestvuju u horskom pevanju protiv Srbije i Vučića zajedno sa osvedočenim antisrpskim krugovima od Prištine, Podgorice do Sarajeva i Zagreba? Meni se čini da u našoj skupštini, evo, imamo više mrzitelja Srbije nego u nekim parlamentima širom regiona. Pa to vam govori da postoji neko ko to sve koordinira. Jer ako vi možete da budete na liniji sa medijima u Prištini, ako možete da budete na liniji sa medijima u Zagrebu, sa medijima u Sarajevu, sa onim delom medija u Crnoj Gori koji još uvek
pišu onako kako diktira Milo Đukanović. Ali ti mediji tamo podržavaju svoju vlast. Ti mediji, je... Ovi mediji ovde napadaju sve srpsko. I pogledajmo, ja gledam pa, te sada, medije pa. I uključi se tamo neki iz Zagreba, Ante Prkačin, osvedočeni Ustaša, koji hvali NDH, koljače, Ustaše, ubice. I on tamo daje nekakav intervju za taj medij što se ovde prenosi. To baš nije normalno. Sara, pa nije normalno da neko odavde se umreži, rekao bih, sa tim medijima koji na takav način govore o Srbiji, ali očigledno da postoji neko ko ih je umrežio. Da postoji neko ko koordinira čitav taj posao. I naravno, tema svih tih medija, baš kao i dela medija ovde koji su opoziciono nastrojeni, jeste predsednik Republike. I kad biste vi tu čuli bar neku argumentaciju, kad biste vi tu čuli bar nešto neku racionalnu kritiku da kažu... To bi, onda bi proslavili. Pa da, ne radite autoputeve, ne otvarate fabrike. Ili možete više da uradite po tom pitanju. Ili ne raste plata, pada. Ili bilo koji parametar u bilo kojoj sferi društva, evo, usporio je, ne raste, pada i tako dalje. Pa da smatrate to kao jednu racionalnu kritiku i da kažete, dobro, možda nešto nisam uradili kako treba, ajde da probamo to da uradimo bolje i da popravimo te rezultate. Nego i mediji koje smo pomenuli, i mediji ovde u Srbiji, i naravno političari koji su, da kažemo, ta pešadija njihova koja treba da ono što oni artiljerijski pripreme, da oni sprovedu. Na terenu sprovedu i da realizuju, oni svi besprizornim uvredama i hajkom, pretnjama, pokušavaju da ostvare taj cilj. Cilj je jasan, dakle, da se nasilno mimo volje građana preuzme. Sve srpski sabor je nazvan sve silovateljskim saborom. O toj rezoluciji se govori kao o nacionalističkom pamfletu u Skupštini Srbije. Naravno, ne osuđuju ustaško divljanje i slavljenje zločina po Hrvatskoj, ne osuđuju njihov kontinuitet državnog razumevanja NDH kao njihove konstante, ili tako. Ništa se tamo ne dešava. Evo danas jedino večernje novosti, ali na svu sreću oni donose taj tekst o ubijanim Srbima koji još čekaju Belegu u Glini. Pobijeno je preko 1800 ljudi u crkvi na oltaru, poklano i zapaljeno. I naravno to je nacionalizam kad se to pomene. Za takve je to nacionalizam. Pijete to da ti ne vidim srpskim žrtvama i nacionalizam. Godinama unazad se stvarala atmosfera izvršiti zločin nad Srbima i nad srpskim narodom, pa to je nešto potpuno normalno. Imali ste na Kosovu bezbroj primjera zločinačkog divljanja nad nedužnim srpskim stanovništvom i to je od strane međunarodne zajednice okarakterisano kao eto, incident, pozivamo obe strane na mir. Ja ne znam koje strane pozivate na mir ako je neko došao na jezero pa pucao na nedužnu decu, ako je neko pucao na nekog zato što je nosio badnjak kao izraz svoje verske slobode i svog verskog opredeljenja. Ili ovaj što je ubio policajca, dakle, na primjer. Ili ovaj što je ubio, naravno, policajca koji je radio svoj posao, što je odvratan i ogavan teroristički čin koji se desio. Dakle, naravno da tih primjera ima koliko god hoćete, previše. Ali to se od strane međunarodne zajednice gotovo, nego se ne osuđuje. Tretira se kao, eto, neki događaj. A ne, deo naše javnosti to ne pominje. Samo polako. Dakle, imali ste zločine nad Srbima koji su se desili na teritoriji Republike Srpske. Imali ste zločinačku akciju Oluja koja je nekažnjena, u kojoj su hiljade ljudi stradale. Da. Imate na dnevnom nivou šikaniranje, ubijanje ljudi i proterivanje, terorisanje na teritoriji Kosova i Metohije, odnosno kada pripadnici te formacije koja je dole činila zločine pokušavaju Srbiju da iskoriste kao tranzit za šta neka istraga utvrdi, pa ubiju nedužnog čoveka koji je samo radio svoj posao. Dakle, sve se to tretira kao da je za njih kao da je sportska vest. Da. Kao da je sportska vest. Zašto želim sad ovo da posebno apostrofiram? Pa nadovezujem se na ono što kroz pretnje i kroz hajku i ti mediji u okruženju i mediji ovde čine prema predsedniku Republike. Pa da je to potpuno normalno. Da se stvori utisak da je to nešto što je, da kažemo, dnevna obaveza
da vi pretite da ćete dete da zatvorite u šaht, da ćete da ga obesite, da ćete mu ubijete brata, da ćete mu pobijete familiju i tako dalje. Dakle, pa jeste obojstvo. Javno, rekao bih, u vojsci ima jedan termin, kaže, prvo artiljerija pripremi teren, pa onda upada pešadija. Oni ovim artiljerijskim napadom kroz medije žele da stvore utisak. To je potpuno normalno da sad mi tu upadnemo i da realizujemo to što smo pretili. Pa već se upadalo i na javni servis koji kuda, ali vidite, ta pretnja... Pa pokušaju upada u Skupštinu grada. Oni sprete ubistvima, ali neće oni da ubiju, nego oni očekuju da to neko za njih uradi. A ko to treba za njih da uradi? Da li to treba da bude... A uvek se pojavi neki kao ludak, jel? Zato se pravi ova medijska priprema da bi se kao pojavio neki ludak. Kao što se kao pojavio u Slovačkoj, kao što se kao pojavio u Americi i kao što se kao može pojaviti ko zna gde na drugom mestu, gde to ne odgovara onima koji kreiraju sve ovo što kreiraju. Ali mislim da građani dobro razumeju o čemu se ovde radi. Dakle, jedna potpuna politizacija svega i svačega. Ne može baš ludak sam tako nešto da izvrši, ali čini se da... Pa znate šta god da kažete, šta god da uradite, šta god da uradite, oni će reći da ne valja. Oni će to da negiraju. Šta god da uradite, s druge strane, vi, pa pazite, vi podignete plate, koliko su, tri i po puta otišle više prosečna plata u Srbiji nego što je to bilo u njihovo vreme. Ne valja. Znači, super je kad primim 300 i kusur evra, a kad primim 1000 evra, to ne valja. To nije dobro. Znači, super je da dobijem otkaz u fabrici da mi se fabrika zatvori, ali kad se fabrika otvori, dobijem posao, to ne valja. Protiv toga treba da protestujemo. Super je kad se truckam, ginu ljudi na putevima, ne mogu s kraja na kraj Srbije ceo dan da dođem kao da putujete oko sveta, a ne valja sada kada možemo svuda da stignemo za relativno kratko vreme i da se bezbedno vozimo i da se smanji broj udesa i broj saobraćajnih nesreća. Da ljudi ne ginu na putevima. Dakle, što god da uradite, ne valja. Super je kad odemo na neki stadion iz koga samo gledate kad će neki gušter izleti da vas ujede, koji nema nikakve uslove da strahujete za sebe, a kamo da dovedete svoju porodicu, ali ne valja sada kada možete na ove stadione koji ispunjavaju sve standarde, koji ispunjavaju mnogi stadioni u svetu, pa da odete i da potpuno konforno posmatrate neku sportsku priredbu. Super je bilo kada odete u neki dom zdravlja ili u neku bolnicu, da ne govorimo o kliničkim centrima kojih nije ni bilo, na primjer u Nišu koji je izgrađen za vreme ove vlasti. Dakle, super je kad odete i kada tamo ne možete da se okrenete od čuda gde se nalazite. A ne valja sada kada je kupljena najmodernija oprema, kada su izgrađeni ti klinički centri i te bolnice. Super je kad ste išli u školu. Bolnice su nam bile kao štale. Super je, to je bilo stravično. Super je kad odete u školu u kojima gotovo da nije bilo mokrog čvora, a sad ne valja kada smo napravili škole koje izgledaju kao najmodernije škole u Evropi. Da sad ne nabrajam 1000 stvari iz oblasti kulture i tako dalje. Dakle, sad vi nama govorite da je super to bilo za vaše vreme. Super. A sad ne valja ništa zato što se gradi, radi, što se podiže standard života građana ove države. Dakle, mislim, ljudi nisu blesavi. Eto, imali smo velike testove. Mi smo u poslednje 2 godine imali velike izborne testove. Dakle, jedan jak dvogodišnji test, jak i čest dvogodišnji test izborne volje građana Republike Srbije. 22. Dobre. Samo polako, 22. i predsjednički izbori, je li tako? Jeste. Parlamentarni, niz lokalnih, 23. parlamentarni, 66. lokalnih izbora u velikim gradovima i mestima, pa ponovo drugog lokalni u ogromnom broju lokalnih samouprava, u stotinak lokalnih samouprava. I dakle, u 22., 23. i 24. imali ste bezbroj prilika. Negde su bojkotovali, negde nisu. Ovde su izborni uslovi dobri, a ovde nisu. Pa znate šta, pa evo, Sarapa, pa evo i ja bojkotujem olimpijski turnir u tenisu. Čekajte, izborni uslovi na Vračaru su dobri, ali nisu dobri na Voždovcu. Sarapa, i ja bojkotujem olimpijski turnir u tenisu. Zato što na isti ne mogu ni da se plasiram. Ha, dobro, ali moram da vas pitam. Znam da nema šansi tamo da zaigram i evo, ja ću sada kažem, ja bojkotujem, da ste mene zvali, ja bi možda sa Đokovićem osvojio titulu Boru Dublu. Ali ne znate da držite reket. Pa ne, verovatno nekako bi ga s dve ruke uspeo. Da. Ali moram da pitam ovako na kraju sad ovog našeg dijaloga i razgovora. Dobro, nakon svih ovih izbora, potpuno besmisla. Da li će ova vlada trajati
4 godine kao što je normalno, jer se izbori raspisuju po zakonu i po ustavu propisanim rokovima. Mandat vlade je 4 godine, predsjednika 5 godina. Zašto bismo svaki godinu dana imali izbore, sad opet Đilas traži izbore parlamentarne? Oni poraz koji, za koji znaju napred da će ga doživeti, izbjegavaju kroz to takozvano bojkotovanje. A što se tiče Dragana Đilasa, pa evo sad je imao izbore pre, kad su bili 2. juna. Da. To je bilo sada pa pre 2 meseca. Nisu izašli. Pa nisu izašli. A sad pa negde jesu, negde nisu. A kako, gde, da. A sad kako traže izbore. Gde su mislili da imaju šansu, tu su izašli. Tamo gde su znali da nemaju nikakvu šansu, nisu izašli. Dakle, šareno je to bilo po Srbiji. Nije tačno da nigde nisu izašli. Izlazili su negde po izborima. Ja sam vidio ime te stranke u listama koje su nastupale na izborima. Nisu u Beogradu izašli. Ali to ne znači da nisu izašli, na primjer, u Zrenjaninu ili u Novom Sadu i tako dalje. Dakle, A čekaj, koja je razlika da ne izađeš u Beogradu, a izlaziš na opštinske izbore na Vrčaru, na primjer? A isti je zakon. Neverovatno. A isti je zakon. Da. Dakle, izbore mogu da traže. Izbori su održani. Plan jeste da se 4 godine radi posvećeno i marljivo, ali nikada ne možete da isključite da ako neko baci tu rukavicu i kaže da su se promenile okolnosti i da građani misle drugačije, mi ne želimo da mimo volje građana držimo taj mandat, za razliku od njih koji su gledali na sat. Danas mi u ponoć ističe, pa pune 4 godine, pa su do 23.59 držali fotelju i tek se onda rastali, kao da se od roda najrođenijeg rastaju. Da. Dakle, što se nas tiče, plan jeste pun mandat, ali vidjet ćemo. Ako okolnosti budu takve da moramo još koji put da pobedimo, pobedit ćemo Sarap. Bez brige. Hvala puno na gostovanju našem ovom jutru. Da, bio je razgovor sa Darkom Glišićem, predsjednikom izvršnog odbora Srpske napredne stranke, resornim ministrom za javno ulaganja.